Dobro, prvo ti čestitam. Hvala. Još jedan pirotski zet. Tako je. Da. I odao si mi još jednu lepu tajnju. Jesi. Hoće li levom ili desnom da šutira? To ne znamo, nije ni bitno. Nekad samo šutira. Nije bitno. Dobro. I to je prošlo. Još jedna životna pobjeda. Drago mi je što će biti vezan za Pirot sad dalje. Sudbina nikad ne zna gde i kako. Tako je, tako. A, kako ćemo ovo? Ovo je, kao što vidite, svi smo tu, sem Sanela, koji ima neku sitnu povredicu. Ovo, nadamo se da će biti spreman za utakmicu. Svi ostali smo spremni i dobro radimo, dobro treniramo. Spremamo se za ekipu Sloge. Dobro se poznajemo u suštini. I to je ime nekih igrača od prošle godine koji su igrali B ligu. Videli ste u prvom delu sezone, smo dobili ovde, da kažem, rutinski. To je još jedan motiv više da u subotu odemo i da pobedimo u ekipu Sloge. Nama je svaka utakmica, svaka do kraja prvenstva, svaka nam je najbitnija i tako i treniramo, tako se i ponašamo i svaku utakmicu idemo da dobijemo do kraja. Sad idemo tu da i razmišljam. Vama više uopšte nije bitno kako se protivnik zove. To je protivnik tako. I treba igrati sa njim. Tako, uopšte nije, kao što ste rekli, nije ni bitno kako se zove. Mi ulazimo u svaku utakmicu, idemo da pobedimo, jer nam je, opet kažem, svaka najbitnija, svaka kao finale. I to je to. Nećemo se vraćati nazad i Filip ne dozvoljava taj pogled nazad što je dobro. Prva sledeća, najvažnija. To može bude floskula, ali to može i prava istina. Međutim, kako se vi nosite sa tim? Ovde na treningu u slučionici, u gradu, u porodici, da li i porodice, sad tebe moram da pitam i tako, osjećaju taj ritam srca vaš ovde? Tako je, imali smo neke utakmice, kao što naš trener kaže, da brzo arhiviramo, da li su, naravno, uvek je lepše kad se pobedi nego kad se doživi poraz. Imali smo neke poraze nesrećne na jednu loptu u zadnjim sekundama. Ajde, taj Kragujevac. I tako da ne pominjemo dalje. Da. To je prošlo, to je iza nas. Gledamo samo ispred, sledeća je Sloga. To nam je sada najbitnije i tako dalje. Redom. Osim Sanela, svi drugi? Svi su spremni za... Orni spremni. Molim? Orni spremni. Orni spremni za rad i za pobedu.